Došered da u današnjem specijalnom zadatku šlag osobi koji ne podnosi u lice zalepi Maja Marinković. Ove godine neće Alex, bile smo prošle godine u lošim odnosima, ove ne. Obeležilo je ovu igricu, pa dobro, šta lagano, ja ću ovaj put šlag zalepiti nekome. Ja smatram ako nekog povrdiš, da taj neko je morao da te voli. Ne mogu da zalepim, na primjer, dekiju sa kojim sam se svađala. Zalepit ću nekome koga sam najviše volela, ko mi je najviše značio od svih. Samo se plašim da šlag ne prođe kao što je prošao Zolin. Misliš kao poljubac sa Denis, rekao je voditelj. Ovaj šlag zalepit ću nekome ko me je povredio, koga sam najviše volela. On mi je i dan danas najdrži bez obzira šta se desilo. Rekla je Maja, zalepila Janjušu šlag i poljubila ga u slepočnicu. I jesam, i nisam zaslužio ovaj šlag. Ovako kad je normalna, ne mogu da se ljutim na nju, nisam očekivao poljubac, rekao je Janjuš. Zarumenio si se malo, da li ti je vratio stara osjećanja? Pitao je Darko. Kako ne, to su bila stara vremena, dodao je košarkaš. Razmislila sam, shvatila da mi neke nepotrebne stvari nisu potrebne u životu. Ne mislim na Janjuša, mislim na neke jeftinoće, pokazala na vrata gde je car otišao sa Marijanom. Moram da poštujem sebe, ne mogu ja da zalepim šlag Dalili ili nekome, Janjuš mi je stvarno mnogo značio, povredio me kao i ja njega, uradila sam to nežno, dobio je poljubac u sto, nemojte da mi se smete, rekla je Maja.